Milena, dobar dan i mnogo hvala na odvojenom vremenu za nas. Danas ja, osim toga što se zahvaljujem na odvojenom vremenu, zahvaljujem se posebno na podršci koju pružate u ovom projektu, baš učešćem u ovom razgovoru. Ja bih samo kratko, prvo ostalima koji nisu upoznati sa našom zemljom jer je ovo međunarodni projekat, vas predstavila. Tako da ono što je negde obavezno da kažemo i što svi na ovom prostoru naše šire Jugoslavije, bivše, tako znaju, je da je naša današnja sagovornica Milena Reljan-Tatić, koja je jedna od najvećih sportskih legendi na prostoru bivše Jugoslavije i dan danas je sinonim za ritmičku gimnastiku. Rođena je u Beogradu, a tokom svoje karijere osvojila rekordnih 9 uzastopnih jugoslovenskih seniorskih titula od 81. do 89. godine. U tom periodu osvojila je ukupno 42 zlatne medalje na prvenstvima države, a 81. godine osvojila je zlato u višeboju na Balkanskom prvenstvu za juniorke i te iste godine na seniorskom balkanskom šampionatu podelila u vežbi čunjevima drugo mesto sa tadašnjom svetskom prvakinjom Anelijom Rlenkovom iz Bugarske. Takođe, Milena se 2 puta takmičila na olimpijskim igrama u Los Angelesu 84. godine gde je osvojila 5. mesto u finalu višeboja i u Seulu 1988. gde je zauzela 9. mesto u finalu višeboja. Od 2009. godine je glavni trener reprezentacije ritmičke gimnastike, bila je do 2023. i predsednica stručnog odbora za ritmičku gimnastiku i dalje članica, a uz to je i članica Upravnog odbora Gimnastičkog saveza Srbije. Takođe je bila i međunarodni sudija na 9 svetskih, 14 evropskih prvenstava, a na olimpijskim igrama 2016. olimpijskim igrama mladih 2018. takođe je učestvovalo kao i sudija i na brojnim drugim međunarodnim turnirima. Za njen uspešan rad i sva dostignuća u sportu 2006. godine odlikovana od strane Ministarstva prosvete i sporta Republike Srbije Svetosavskom nagradom. Trenutno je trener u svom klubu Ritam i predsednica Komisije za žene i sport Olimpijskog komiteta Srbije. Tako da sam ja zahvalna što imam ovako impresivnu sagovornicu sa druge strane i iskoristit ću njeno vreme u nekih 10 minuta da pokušamo da uputimo poruku mladim ženama u sportu, budućim liderkama, da razumeju da i pored uspešne sportske karijere mi možemo uporedo da gradimo i neku karijeru koja će biti ili akademska ili će se odnositi na neke upravljačke funkcije u samom sportu i kao što smo iz ove biografije kratke i čuli, Milena je izvanredan sagovornik za to i pokazuje da je odličan primer da sve to može nekako i da se uklopi. Tako da, Milena, kako biste vi opisali vaš lični put do liderske pozicije u sportu i koji su to neki izazovi sa kojima ste se suočili na tom putu? Pre svega, pre nego što odgovorim na to vaše pitanje, zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast da učestvujem u ovako jednom projektu i uvek kad god su u pitanje žene i sport, znate da sam uvek spremna da dam svoj maksimum koliko god mogu i da podržim bilo šta što je vezano za ovu temu koja je dobra i dalje treba da se razvija u ovom nekom prethodnom periodu. Ona jeste doživela neki, rekla bi možda malo veći razvoj, ali mislim da tek treba da doživi još veće podršku kompletnog celog društva, svih sportskih institucija da bi ono za što se svi mi zalažemo zaista moglo da zaživi punim svojim, da kažem, plućima na neki način. Sad odgovorim na to prvo pitanje, pa rekla bi da je do toga došlo nekako spontano. Znači ja sam vrlo brzo, odnosno jedan dan sam bila vežbačica, sutradan sam već u istoj toj sali bila trener. Nekako to je bio moj put, ja sam sebe pronašla u ovom letnom sportu, iako sam negde sanjala da ću se baviti nekim genetičkim inženjeringom, ali sport je prevagnuo i nisam se nikada pokajala i dalje uživam u ovom sportu. Nikada nisam rekla da idem na posao, ja uvek kažem da idem na trening i to je nešto što me ispunjava i što me čini zadovoljnom, a mislim da kada je čovek zadovoljan i ispunjen, onda daje sve od sebe da pomera neke granice koliko je u njegovoj moći. Tako da ta neka, da kažem, možda liderska pozicija zaista je došla spontano. Ja sam neko ko se trudi da uči i dan danas, da gleda šta se dešava, da pokušava da uhvati u letu sve ono što bi trebalo da se radi i ne ustručavam se da pitam, znam i da grešim, tako da trudim se da sve te neke stvari prosto objedinim da bi nešto za šta
se mi svi nekako zalažemo dovela do nekog cilja. Tako da zaista ne mogu da kažem da sam ja sad nekako želela da uopšte budem na svim nekim tim pozicijama, zaista su one nekako spontano dolazile do mene, verovatno sam nekim svojim stavovima ulivala poverenje ljudima da mogu da računaju na mene u nekim određenim fazama u kojima sam se nalazila. Hvala. A da li mislite da recimo to sad pitanje uključivanja žena u sport u upravljačke funkcije može da dođe zahvaljujući ovim kvotama, znači da su te kvote u principu za zastupljenost žena u sportskim organizacijama neko efikasno rešenje za postizanje te rodne ravnopravnosti ili mislite možda i na vašem ličnom primjeru da možda i postoje neke bolje strategije da do toga dođemo? Pa iskreno ja želim da mislim da postoje strategije koje vode računa o nečijem sposobnostima, o nečijem obrazovanju, o nečijoj kulturi i da je to nešto što određuje da li je neka osoba sposobna za neku poziciju. Zaista ja kada govorim o ženama i sportu, ne govorim to sa one strane gde insistiram da su žene jedine, apsolutno nisu, ali insistiramo, ja mislim svi mi na tome da imaju iste jednake šanse i iste mogućnosti da, akoliko imaju sve svoje predispozicije na isti način kao i muškarci, zašto to ne bi bila žena? Tako da, eto, u tom smislu, nažalost, nekako mi se čini da ipak to još uvek nije došlo do tog nekog nivoa svesti i da i dalje su kvote nešto što je jedino sa sigurnošću može da se kaže da bi se ta neka ravnopravnost dostegla. S druge strane, ni to nekad nije baš najbolje rešenje, jer je to onda samo popunjavanje kvota, a suština je tu onda dosta zaboravljena, a mislim da treba da radimo na suštini, na onome šta bilo ko od nas donosi, doprinosi u onome čemu se bavi, a ne samo da zadovoljava neku formu. Hvala Milena. A šta smatrate da su trenutno najveće prepreke ženama za postizanje tih liderskih pozicija u sportu i kako se i Olimpijski komitet Srbije, čiji ste vi eto član kao predsednica Komisije za žene u sportu, uopšte nosi sa ovim izazovima? Zaista mislim da se naš Olimpijski komitet Srbije trudi od početka, od kada je uopšte i krajem prošlog veka ustanovljena komisija i na međunarodnom nivou, pa mi smo vrlo brzo ustanovili komisiju u našem Olimpijskom komitetu Srbije, tako da mislim da zaista smo pratili nekako te preporuke Međunarodnog olimpijskog komiteta, ali opet to ide sporadično zato što sam Olimpijski komitet je sazdan od saveza. Znači, savezi su u stvari, da kažem, možda glavni cilj gde bi trebalo usmeriti svoju energiju i pažnju na način kako doći do povećanja broja žena. Koliko znam, opet i u savezima je to različito, postavke su različite i tu isto uglavnom kvote su te neke koje sada su obavezujuće, ali to je nešto s čim se svi tokom ovih godina borimo. Sam predsednik našeg Olimpijskog komiteta, gospodin Božidar Maljković, zaista je maksimalno izlazi u susret i podržava žene u svakom pogledu i na svakoj poziciji, ali ono što bi trebalo još više da bude, znači to je mogućnost nekog finansiranja nekih projekata, nekih radionica, nekih dešavanja gde bi upravo uključili žene, jer žene možda kada završe neku svoju sportsku karijeru, ipak se okreću nekim drugim stvarima. Koliko god ostale u sportu, ipak neke odlučuju da budu i majke ili da se bave nekim drugim profesijama, nekako prosto malo taj neki sam fokus pažnje im malo skreće i odlazi od sporta. Naš zadatak je da ih zadržimo. Znači, pogotovo one koje su tu bile godinama, koje su bile uspešne, znaju taj neki sistem rada i mogu mnogo da pomognu i da unaprede možda, da vide ono sa strane kada su one bile u tom sportu na neki drugi način, šta je ono što je njima smetalo, šta je ono što nije bilo dobro i onda da sa te druge strane ukažu na sve te probleme i da se te sve slabosti na neki način prevaziđu, a ogromna stvar je i podrška muškaraca. Naravno, mislim da oni moraju da budu ti koji će da pruže ruku
i da otvore vrata ženama, da ne budu samo tu kao kvote, da ne budu samo tu u komisijama za žene i sport, da ne budu samo tu vezane za ženski sport, već zašto da ne da budu u finansijama, ih uglavnom nema, da budu i na predsedničkim pozicijama u savezima, gde ih isto tako uglavnom nema, vrlo malo saveza, tako da eto, to su neke stvari na kojima bi trebalo poraditi i prosto osnažiti žene koje imaju i želju i sposobnost i znanje pre svega, znači edukacija, jedno konstantno obrazovanje u svim sferama je jako važno da bi žena osetila tu sigurnost da može da aplicira za bilo koju poziciju u sportu. Ja sam na početku nisam pomenula jednu stvar koja je vezana i za mentorstvo, jer na to se odnosi moje sledeće pitanje, a moja sagovornica je u stvari već učestvovala u takvim programu mentorstva i imala sam zadovoljstvo jednu studentkinju sa našeg fakulteta za sport povežem nekako sa njom i to je bilo ovako, vrlo je urodilo plodom. Pa mene sad zanima šta vi smatrate, da li je to mentorstvo važno i da li ono može da pomogne ženama koje teže da ostvare neke liderske uloge? Kako da ne? Mislim da je jako važno to mentorstvo i ne samo za neke mlade devojke koje će se uključiti, već i za nas koji smo već tu, da razumemo nove generacije, da razumemo i probleme. Možda smo mi malo izašli sada, se nalazimo u nekim drugim ulogama, pa ne znamo sa čim se sve mlađe generacije suočavaju. Tako da je to mentorstvo jako korisno za obe strane, da kažem, a pogotovo za mlade ljude koji hoće da se uključe, to neko iskustvo koje oni mogu da saslušaju, mogu da sagledaju, je jako važno, ali ja bih dodala da možda ne samo mentorstvo žena, nego mentorstvo muškaraca okrenuto ka ženama bi možda bilo takođe veoma dragoceno. I za kraj, samo bih pitala šta vi smatrate da su neke ključne promene koje bi trebalo da se dese u sportskom svetu u nekom narednom periodu kako bi se povećalo to učešće žena u liderskim pozicijama? Pa to je jedan proces, ja bih rekla, koji traje. Evo, ja moram da kažem, ja sam već zaista dosta dugo, prvo dolazim iz jednog ženskog sporta, to moram da napomenem, gde je malo drugačije sagledavanje uopšte, znači problematike nama. Mi smo zajedno inače u Gimnastičkom savezu Srbije, gde imamo i mušku sportsku gimnastiku, žensku sportsku gimnastiku, trampolinu, ritmičku gimnastiku, pa je to malo drugačije. Ja sam baš iz ritmičke gimnastike koja je još uvek na svetskom nivou prepoznata samo za žene. Jedini sport na olimpijskim igrama koji je samo ženski. Tako da, kažem, iako sam već duže vreme u Olimpijskom komitetu, u Komisiji žene i sport, ti koraci jesu za mene prilično vidljivi. Možda oni jesu nekako za ovako šire društvo i za posmatranje ovako globalno ne izgledaju jako veliki, ali iz mog ličnog ugla mislim da jesu se pomerile granice, ali to stvarno ide mravnim koracima. Da bi se nešto uradilo i da bi se poboljšao i da bi se ubrzao, da kažem na neki način, taj uticaj žena, jer mislim da je jako koristan u svim segmentima, znači kao što je uticaj muškaraca, u bilo kom sportu. Mislim da je to ono što sam, čini mi se, već i rekla, to je prvo otvorene ruke muškaraca da prihvate ženu i da možda nešto korisno i nauče i da shvate na koji način žena razmišlja o nekom problemu. S druge strane, žene koje treba naravno ohrabriti i u nekim trenucima sačekati možda a onda ih opet, to je ono što sam ja recimo radila u ritmici, čekala da neke moje drugarice ili neke bivše vežbačice, da im prođe neki period, pa sam ih polako ponovo vraćala i uvlačila u ovaj sport, da budu tu na neki način i kao treneri i kao sudije i da prave klubove u nekim sredinama po Srbiji. Na taj način smo raširili naš sport prilično. Tako da mislim da bi to možda bio neki put koji bi doprineo povećanju učešća žena, ali, kažem, mislim da tu mora da bude puna podrška institucija, znači institucija koje na neki način takođe moraju da prepoznaju neke žene i da oni zajedno sa savezima
daju podršku i da je to neki put kojim bi, nadam se, u budućnosti došlo do onoga do čega svi želimo da dođe, a to je ne treba da preovlađuje ni muška, ni ženska strana, po meni uvek treba da prevlađuje princip znanja, princip odgovornosti, princip svega onoga što dovodi do nekog maksimalnog uspeha, pa u bilo kom segmentu, da li je to neka trenerska, sudijska, predsjednička pozicija, eto to je nešto što se iskreno nadam da će ovaj 21. vek doneti. Milena, hvala mnogo. Nastavite da pratite šta naš FAMS projekat radi i za neke sledeće poduhvate takođe bit ćemo u kontaktu. Mi vam želimo svu sreću i u daljem radu i u razvoju vaše sportske grane i samog Olimpijskog komiteta i učešća žena u sportu.